đacima, našim roditeljima, našim komšijama. Hvala vam svima što ste došli na 55 godina osnovne škole Milan Rakić. Bili smo dve godine u koroni, nismo mogli da se... To je za decu. Nismo mogli ovako da se okupimo svi. Hvala Bogu, prošlo je i evo jedne divne prilike da izađete iz kuće i pogledate i poslušate šta naša deca znaju. Hvala vam još jednom. Thank you.